Š, E, S, T. Šestorka. U biblioteku! Knjige. Tajna društva na ovim prostorima imaju bogatu tradiciju. Društvo šestorke, 6 konjanika ili šestorka der Šesterbaund, kako su ih nazivali na raznim jezicima. I slušajte šta se desi kad je smanjim. Ko bi rekao da sam ovoliko blizu rešenja misterije? I da stvar bude još čudnija, do rešenja nisam došao sam. Uprko svemu, Marko je ispao dobar drugar. Viktor sa svojim kopanjem po istoriji. Gigi kao Gigi sa svojim skalamerijama. Sofija je bila najprisebnija od svih i zbog nje nismo izgubili snimak, a Milica je pametna skoro kao ja. Mada se ne lažemo, sigurno i pametnija. Moram da budem iskren, ja se osjećam kao deo ekipe. Kao da sam napokon našao svoje mesto i drugare. Možeš još jednom, molim te, da pustiš snimak? Kad je svuda dan, tu se tama skriva. Sa svoda kamen, spoda kamen. Šiš mi širi krila. Korak tu se vraća kao da ti zbori. Prozor nema, vrata ima, ispod bora stoji. Kad je svuda dan, tu se tama skriva. Neko mračno mesto. Ne volim mračno mesto. Sa svoda kamen, šišmiši. Ne volim ni šišmiše. Korak tu se vraća. Eho. Nema prozore i ima vrata. Pećina? Jel zna neko neku pećinu? Ne, ja ne znam sigurno za nijednu pećinu ovdje. Ne. Ne mogu da se setim. Možda ima neki trag u klipu. Ajde pogledamo. Mesta kao mesta. Osim ako mesta nisu tragovi. Možda ti tragovi vode do pećine. Pa ovo je lako, mislim da znam sva mesta. Pa šta čekamo onda? Nema ničega. Sve smo pretražili. Porkovica! Pa konjanici! Šestorka! Nekada sam ovo mesto video na snimku. Evo je. Jo, ljudi, ja ne mogu više. Koliko smo prešli? Ni 1000 koraka. Ljudi, našao sam nešto. Broj 5. Nice. Ovdje je sigurno. Ne deluje mi kao ista kuća. Ni meni. Ali dobro, meni sve kuće izgledaju isto. Pa, ima sličnosti. Ne znam ni jednu drugu sličnu kuću u kraju. Pa ne, Potkovica. A ja sam poneo merdevine. Ovdje nas je vreme. Aj. Ajde još malo napred. Nemoj Potkovicu da udariš. Dobro. Bravo. Jedna po jedna. Ajde, polako. Ajde, držimo te. Jedna po jedna, pazi. To. Sad lagano, do. Moram nešto da vam priznam. Sad. Da. Pre 2 godine, tamo kod Borove stene, ugledao sam jedan izuzetan primerak. Acherontia atropos, odnosno leptir mrtvačka glava. I kad sam krenuo da ga uhvatim, sapleo sam se u nešto. I završio sam u... Čemu?
mraku. Bilo je i šišmiša. Od tog dana sanjao sam košmare i ružne snove. Mislim, ja i obično sanjam košmare ili strašne snove, ali od tog dana češće. I šta hoćeš da nam kažeš? Znam gde je pećina, samo sam se bojao da vam kažem. Gigi, a ako budemo morali da idemo u pećinu, idemo zajedno. Ali ima i šišmiša. Ne brini se ti ništa, Gigi, i da imaš šišmiša, svako idemo svi zajedno. Dakle, 200 metara od Borove stene. Idemo u pećinu kod Nova šestorka. Pa dobro, i nije tako strašno kao što izgleda. Nema više šišmiša. Idemo zajedno. Upalite svetla. Ćemo vuda, Marko? Čekaj ti. Čekajte mene, ljudi! Ovde nije bilo 6 konjanika, ovde je bilo 6 šišmiša. Jao, Gigi, ne preterzi, nisi upravo rekao da se neće plašiti. Ali ne znam, nisam siguran. Evo, ko će prvi? Ej, nisam bio spreman, ne može. Eno ga tamo neki šišmiš. Kako je cool. Ima tu još neka potpica? Jes, neka potpica. Ne, ovo su vanzemaljci postavili. Vidi. Stare, Perto da vežeš. Hvala. Aj samo požuri. Ljudi, vidite ovo. Ima i ovde. I ovde. Gigi, daj potkovice. Evo odmah. Ima ih tačno 6. Evo. Savršeno staje. I šta ćemo sad? Vode to blago. To je ono što šestorka ostavila kad bude bilo najpotrebnije. To je pecanje. Da? Štapovi za pecanje. Dakle ti to majke. Ajde, Marko. Kampovanje! Lišćevo je spašeno. Nema više suše. Jel treba da kažemo nekome? Može i ne mora. Možda možemo da budemo šestorka. Mislim, mi već jesmo šestorka. Svakako će svi već da shvate kad vide da voda teče niz brdo. Pravo si. Slažem se. I ja. I ja. Misliš da će se pojaviti? Misliš da će se pojaviti vanzemaljci? Šta ima tamo? Ili ono.